gradske subvencije su dobre. Znači, oni podržavaju sve što kupimo novo. Znači, kupiš nešto novo, ti konkurišeš i imaš otprilike oko 40% povraćaj na ukupnu cenu ili 50% povraćaj na osnovnu cenu bez PDV. Tako da grad je dobar i kad kupujem neke stvari van Pirot, svi ti trgovci koji su dole uvek hvale Pirot kako ima dobre subvencije. Tako da... Drago mi je da čuje. Znači, svugde... Hoćeš da kažeš da... Pirot ima jedne od najbolje subvencije u Srbiji. Znači, što se toga tiče, od opštinu smo podržani, ali država, sa državu ide malo teže.